Ja sam car. Augustije 1914. Svedočim o velikoj bici srpske i austrougarske vojske koja se dogodila u mojoj okolini. Bili su to dani ponosa i slave. Bili su to dani kada su srpski oficiri komandovali za mnom, a ne napred. General Ilija Gojković je velikan iz Velikog rata. Čovek koji je jedini poginuli general u Prvom svetskom ratu i jedini general koji nije imao završenu vojnu školu. On se vodi u grupu trupnih oficira. To su generali, odnosno vojskovođe koji su kroz svoj radni vek u vojsci napredovali kroz činove i dogurali do visokih pozicija. Predstava je sklop realnih scena i slika iz samog života generala Ilije Gojkovića, a dobar deo predstavljaju scene koje su stilizovane, predstavljaju koreografski neki scenski prikaz nekih sfera njegovog života, konkretno borbe u ratovima, front, pogibiju, u moru. Mislim da će na sceni to izgledati zaista autentično, izgledat će zaista verodostojno tom vremenu, tim uslovima. Kada smo skupljali rekvizite, odnosno predmete koji će nam služiti za izvođenje scena, vodili smo računa o tome da svaki bude autentičan, da bude iz tog vremena, da bude pravi pokazatelj onoga što se tada dešavalo, što se koristilo i tako dalje. Sveto! Sveto, čuješ li me? Iz komande javiš se general Gojković Ilija za lektorom Austrougare! Sve se! Raspadaju se! Ali Gojković Ilija na Švarcu, koliko još ima? Pucaj sve, dostavit ćemo ih! Oba Srbija, čuješ li me? Ilija Beša na Srbu! Sve se! Ne zastavljaju se! Pucaj me, pucaj! Posle dugog povlačenja preko Albanije i sve gogote proživljene, srpski vojnici su pokušavali da svoj život prilagode najnormalnije, kao da su i svojim kućama i dalje. Tem su negovali svoje običaje i slavili slavu. U ostalom je i to deo uloge moje. Ja glumim srpskog vojnika Jovana, koji sa svojim drugovima, sa svojim saborcima slavi slavu u teškim, preteškim uslovima na frontu, gde se seća svoje kuće, svoje porodice, svoje dece, kako su oni kući, sa velikom setom, sa velikom tugom, brigom, sa velikom željom da se što pre vrate, moli Boga za zdravlje, da on preživi, da se vrati. Ja sam nekako vrlo, veoma lako ušao u tu ulogu, jer se i ja nekako sam se transformisao i vratio u to vreme, u to doba, poučen slavnim podvizima naših predaka. Moje osjećanja su onako gorda i tužna i sva. Mlada se osjeća kao žena koja se nada da će njen muž da se vrati živ i zdrav u svojoj kući. Pokušala sam to da dočaram publici najbolje što sam mogla i uz pomoć režisera nadam se da će to da bude dočarano publici onako kako valja. Veoma je zahtevno da jedan ansambl tradicionalnih pesama i igara nekako napravite da počnu da bivaju akteri jednog glumačkog ansambla, a naročito kad je u pitanju nešto poput rata, gde nema mesta za neku pesmu, za neku igru, jer rat je jedno, a ansambl tradicionalnih pesama i igara je nešto potpuno drugo. Negde sam uspeo da obzirom da su to ljudi amateri, da prosto ne umeju i ne znaju da dožive neko određeno ratno stanje, tako da kažem, ali smo negde uspeli zato što ova deca ovde definitivno su slobodno mogu da kažem, vrlo talentovani
i negde smo se iskusili kao glumci, pa čak i najbolje do sada. Jako je teško, mi smo negde koreografije koje su vrlo i vesele i ovakve i onakve, mogli da pretočimo u nešto totalno drugo, jer ovo što mi smo uradili nije klasična predstava, već negde neki, ajde kažem, muzičko-scenski prikaz, gde smo morali da neke određene koreografije pretočimo u nešto što je tužno, nešto što je žalosno, pa čak i ajde da kažem, ratno, onako, jezivo i tako dalje i tako bliže. Kad je amaterizam u pitanju, ovde svi rade nešto vrlo, vrlo iz ljubavi. Aleksandar i ja definitivno jeste da radimo sa amaterima i da smo mi negde amateri u celom ovom poslu, ali iskreno mogu slobodno da kažem da se vrlo profesionalno odnosimo prema svemu ovome što radimo. Negde sam shvatio da nekako ove stvari za što mi smo se dohvatili sada u ovom trenutku su za velike reditelje da su i visokobudžetne stvari, a mi to radimo bukvalno od štapa i kanapa. Tako da smo mi napravili nešto gde bi stvarno se, mogu slobodno da kažem, čak i neki profesionalni reditelj i mogao da ponosi ovim projektom koji smo mi sad izveli.